Ono što mi radimo u ovom periodu, to su preventivni pregledi, organizovano. Radimo sistematske preglede učenicima osnovne škole, znači 1., 3., 5., 7., kontrolne preglede u parnim razredima i vakcinaciju. Ja samo želim da iskoristim ovu priliku da pozovem i decu i roditelje da se odazivaju na zakazane sistematske preglede, jer upravo smo ih zato zakazali da se ne bi pravila gužva i da bi lekar koji radi sistematske preglede mogao, znači, do tog dana odradi svoj deo posla, da se kasnije ne bi pravile gužve. Sada trenutno radimo sistematske učenicima 5. razreda škole 8. septembar i učenici 3. razreda škole Duško Radović dolaze na sistematske preglede. Vakcinaciju takođe radimo organizovano, a i sporadično. Sa vakcinacijom smo imali problem zato što smo tokom godina imali neredovno snabdevanje vakcinama, pa onda nismo mogli onako da odradimo sve to kako smo planirali, ali trudimo se, znači, da obuhvatimo maksimalni broj dece i da ih pozivamo kada ima prostora za to. Vakcinišemo učenike sada 7. razreda, oni primaju 3. dozu hepatitis B vakcine. Zatim učenici 7. razreda, oni koji nisu dobili difteriju, tetanus vakcinu, i duže vreme mi smo imali problem sa snabdevanjem vakcinom protiv dečje paralize. I tu vakcinu sada imamo, tako da to su nam ostali učenici koji su sada 1. razred srednje škole, koji nisu dobili OPV vakcinu, tu su i učenici 8. razreda. Tako da sporadično, znači, kada dolaze ovde zbog bilo kog stanja, najčešće zbog prehlada, zakažemo vakcinaciju za naredni put kad ozdrave, a i pozivamo i zakazujemo vakcinaciju protiv dečje paralize.